Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, zavisi kako je ko kad ustao. Neko nije spavao, neko je tek ustao. Ovde sa mnom danas je Mile, koji je opet izgubio svog vlasnika, jer nas lošni panda neće da nas poseti i neće da dođe sa mnom da vodi jutarnji program Ustanka, ali sam ja našla zamenu, pa je meni danas u pomoć došla moja najbolja drugarica iz Mađarske. Silvija! Ušla sam! Gde si, Silvija? Hvala ti puno. Izvinjavam se, ova vrata vam ne radi kako valja. Može jedan aplauz, molim vas, za Silviju. Pozdravljam te. Zdravo, Silvija, kako si? A, malo sam žurila preko granica, nisu me pustili. Jer se ilegalno prešla neki vozač sa šleperom, tamo je stajao. Dobro. I ovdje ja dođem i zamolim ga, simpatičan gospodin, kompletan je. Razumeš? Možeš samo pokriti mošnicu ako nije problem. A ovo pa nisam znala da je tako nisko sam. Oblačila sam se u crveno. Ovo meni je moja baka dizajnirala mi je stylinga za danas. Već vidiš brendamento sa... I ovo pređem granica jer gospodin nije teo pustiti preko granica. I ja ovo dolazim i kažu zamoli ja moram ići u emisija u Beogradu. I ovo prelazim. U šleperu, u prikolica, u kukurica sam uplivala da me ne bi našli na granica, razumeš? U usta mi kukurica ulazi. I ja vođe idem i kad sam prešla, onda sam vođe došla, stopirala sam do Beograda i vođe došla sam, malo sam zakasnila, ali... Dobra si, makar si došla, loš mi panda neće dođe već dve emisije. Hu, vođe loš mi panda već. To je moj voditelj. To je onaj simpatičan dečak iz Subotica. Jeste. Uđviđala sam. Tu mu je pas, ovdje je Mile sa nama. Oj, nođom sip, kuća. Molim te, nemoj pipati. To je njegov sin i moj, ali Silvija, ne možeš ga pipati. Jako je simpatičan kuća. Se sviđa. Mnogo je simpatičan. Meni ti na nekog ličiš. Ličim ti. Vođi, meni su rekli da ličim na Victoria Beckham. Kad sam bila mala. Pa ima sličnosti. Ima vođ Sandra Bulldog. Izgledam ko Sandra Bulldog, Bozmeg. Da, pustite neku pesmu. Ja ne mogu ovo. Neku pesmu se razdrmamo. Vođ, ja nisam očekivala da će vi meni smijavati ovdje, ali nema veze. Vođ, ja ne znam što se ovdje dešava. Ovo
toliko sam gladna, tako bi pljeskavica neka pojela. Već, a voliš srpsku od jutra hranu, sam već četiri puta sam poždrala pljeskavica od četiri lokacije. Kad si stigla, čoveče, od kada uz put, kako najđem, tako pojedem, odmah. Pljeskavica. Vođe, luk, osjetiš? Osjetiš, vođe, ur nebesa. Korona, korona vlada, molim te. Si dobro? Jako sam žedna bila. Ajde, pa pusti to. A reci ti meni, ove, imaš ti dečka? Vođe, a ne, ja sam singel. Dobro. Ja sam singel, vođe, slobodna dama, možete me šarmirati ako poželite. Ko bi rekao? A, singel? Jel, ovaj, ti se... Vođe, vidi mi se moša. Pa malo, malo, malo se vidi. Čekaj, vođe, pokušat ću sakriti ovako i onda se neće vođe vidjeti. Može tako? Može. Ili, ovako. Super. Vođe, nisam očekivala da će ovaj minić mi ovako... Da se vidi, sve, ali, ali dobro. Vođe, nisam se spremila. Reci ti meni, ja sam čula da se ti prijavila za brak na neviđeno. Vođe, ja sam prijavila, sam se i to četiri puta, nisu me steli primiti. Kažu, nisi kvalifikacija. Zašto? Evo, vođe, razmišljam, pa nedostaje mi nešto, vođe mi, šta se dešava? Vođe, šta ti nedostaje? Meni ne možete naći mladića, jer ja ne razumem. A šta? A kakve mladiće voliš? Pa vođe, ja nazovem i oni kažu, brak za neviđeno. Vođe, ja sam Silvija, volim se dokazati, želim naći mladića da venčam, da mu kuvam gulaš i sataraša. I vođu, nikada me nisu nazvali. Evo, toliko sam želela udvarati se nekome, posvetiti. A, šteta. Vođu, ti sama znaš kako su mađarice kula. E, si gledala nekad brak na neviđeno? Svaka emisija nikad ne propuštam. Koja ti je omiljena? I vođu, maštam tako da mene pozovu, da je tako dođem iza mladoženja, tako da se pojavim ovako... Vođu, veo zabacim i kažem, ja ću reći da, ali nikada me nisu nazvali. Nikada. A bi vola decu da imaš? Vođu, to je rano razmišljati o tome, ja tek imam 46 godina, tako da... Ja uopšte želim živjeti život punim plućima, tako da... Ja uopšte ne razmišljam o deci. Upravo si, treba živjeti punim plućima. Vođu, deca usporava metabolizam. Jel? Razumeš? Ne, kako? Vođu, onda ti se sisa otegne, vođu, sve ti ode. Jel da? Mhm. Uvijek čula sam, moja baka ima sisa do kolena. A ova iz Subotice? Ne, ja sam vođi Segedin. I Segedin? I vođi oko Segedin i onda ideš na Horug, još granica. Kosa ti se za bradu? A ovo je zato što zbog ona kukuruza, tamo mi se razjebala mi se frizura. Tebi nešto hormoni ne odgovaraju, jel? Ne, vođi, ja sam sasvim u redu, ali... Mislim da moram promijeniti frizer. Može da ustaneš da vidimo kako izgleda jedna prava mađarica. Ovođe, a ne znam kako izvesti sada to ovođe. E, može tako. Može. Ovođe, ovaj styling je, ovođe, moja baka, maturska haljina, ako možete primetiti. Možda mi malo mi visi ovdje. Malo ti se usekao taj sako. Ovođe, sako je on second handa, druga ruka. I ovođe, štikla što mi je kupila. Molim vas, zoomirajte kamera. To mi je, ovođe... Sam dobila od moje koleginica Cveta prošli puta kada sam bila na njenoj pijama party. Okej, okej. Ajde, hoćeš da mi kažeš koja je tvoja najomiljenija brak na neviđena epizoda? Moja naj... vođe, moram ti se pohvaliti. Moja drugarica je bila u brak na neviđeno. Jel? Koja? Vođe, zaboravila sam kako se zove Bozmek. Vođe, Subotica što je pizza prodavala. A prodavačica pizze? Prodavačica pizze. Vođe, znaš ti kako ona dobra pizza servira. Jel da? Vođe, kako se biše zove? Viktorija. Viktorija. Hoćemo da pogledamo Viktoriju. Vođe, pustit ćete Viktoriju, drugaricu moju. Da! Može! Pa gde je Viktorija, Bozmek? Sad će. Ćao, Janko. Viktorija. Odakle si? Dobro. Odakle si? Iz Subotice. Voć Mađaru, Sobatka Varoš. Ti? Pančevo. Koliko godina imaš? 20. Ti? Lepo. 24. Dobro. Čime se baviš, Viktorija? Prodavačica sam, prodajem picu. Pekarka? Pa, tako nešto. Ja sam inače završio isto za pekara, ali sam varazima studirao naknadno. Gde radiš? Na pumpi, pumpačija. Od kad? Od jutros.
Voliš da izlaziš? Volim, ti? I ja isto. Voli malo da popijaš. Puno ili? Puno. Puno, puno. Dajem da preparkiram samo kola, nisam se dobro parkirao. Ja ću reći da, samo da se zna. Izvinjavam se, samo što sam željela izjaviti jednu stvar, dok ovaj mladić nije ovdje otišao preparkirati auto. Ja ne želim udati za njega. Uopšte ne želim udati, ja sam toliko razočarana, toliko sam očekivala, puno više, ja sam princeza. Meni ne treba mladić, pumba što će na benzinskoj raditi. To je moj kolega. Ja, uopšte mi se ne dopada ovo, zato zašto? Što vođe, on je ismejavao moje drugarica. Pa nije. Miloš je vođe duhovit Silvin. Jedan mladić koji ima određeni ne, smisao ovo, za humor. Ovo uopšte nije u redu, ja ću vođe nazvati Silvija i reći ću je sve ovo što ste vi pustili. Mislite Viktoriju. Viktorija. Dobro. Jeste. Ja sam vođe Silvija. Vidi se. Vidi se da sam Silvija. Da. A, znači, ne dopada ti se Loš mi panda? Vođe, on tako, Chili Bajzer pokušava raditi neke videe i tako ismejava mađarice, ali ja vođe, ne znam, mislim da to uopšte nije u redu s nama komšijska država. Nije lepo. Uopšte nije... Nije lepo. Nije lepo. Sljedeći put kad bude ovdje bio u emisiji, ja ću mu reći da nije lepo. Vođe, meni će se popucati ova suknja, bozmeg. Ubit će me baba. Super, izgledaš ništa, nemoj da brineš. Dobit ću batina od babe. Ne, ćeš pa zbog emisije. Ali ako mi popuca, tad ću dobiti. Pa ne, ali neće popucati. Od Spiroš haljina. Jel da? Omijena. Kvalitetno izgleda. Malo mi je tesna ovaj, vođ sako. Vidim, ali... malo ti se useklo bilo u ručice. Malo ako je... hoćeš, skini malo da se raskomatiš. Ne, vođe, kad mi otopli mi, malo mi je hladno. Vođe, ja sam s ulica od 5 sati. Deluješ malo ozneno. Malo ozneno deluješ. Vođe, možda sam trebala napuderisati, ali vruće mi je malo, ali mi možda i malo toplo mi je hladno. Hoćeš da skineš malo sako? Pa ja mogu skinuti. Možeš nego, malo. Vođe. Malo ti se useklo. Crvene ti se ruke. Vođe, tako može. Vođe, ovako, možda mi se malo poprsi ocrtava. Dobro si. Hoćeš ovako... da ti pokažem Viktoriju tvoju. Ovo je bio moj kolega, izvini ovaj, ako vođe, te je uvredilo. Vođe, meni se ovo ne dopada. Ja vođe, ne volim kad mi smeva drugarica. Vođe, ja sam spremna... Na što razbiti za drugarica kad mi nekako dira? Ne, sad ćemo da pustimo Viktoriju, nemoj da se ljutiš, to nije njegova loša namera. Može Viktorija. Dobro si, Viktorija. Dobro. Odakle si? Iz Subotice. Ti? Panča. Lepo. Koliko godina imaš? 20. Ti? Lepo. 24. Dobro. Čime se baviš? Sam prodajem pizzu. Pekarka? Pa tako nešto. Ja sam inače po struci završio za pekara, ali završio sam i vanredno. 4. stepen, ekonomski tehničar. Gde radiš? Na pumpi Knez Petrol. Od kad? Od letos. Voliš da izlaziš? Pa volim, a ti? I ja isto. Da popiješ nešto žestoko? Da. Puno ili? Da popiješ malo. Moja drugarica, toliko sam ponosna. Jel' da? Vođe, sad malo bi se zaplakala, bi se malo... Pa dobro, ajde. Što se s njom desilo? Šta radi ona? Viktorija vođe završila u braku s ovim mladićom. A jel' su stvarno u braku ili... Pa vođe, ja sam, kada sam se posljednji put čula sa njom, vođe, oni su nešto raspičkavali su se, ali vođe, mislim da tu varira. Jel' da? Varira gospodin za benzinska pumpa, mislim, malo mi nasilno deluje. Jel' da? Biće da pati od neka psihoza, vođe. Misliš da je bije kući? Moja Viktorija voli izlaziti, voli popiti. Jer vođe, kad popije, vođe, onda Janko dođe i kaže nemoj piti. A vođe, ja kad dođem tamo kod nje u Subotica, vođe, vi molimo izaći. Jel da? Ima vođe, kafića i klabinga. Je? Jeste. Popije puno ili malo? Puno, vođe, popiti. Pa vođe, 3 flaša votka, ni ne krećemo. Jel da? Jel da? A ima također neke 2 devojke, ne znam odakle su, a su isto rekreirale to o tvojoj drugarici Viktoriji. Vođe, opet su ismevale. Nisu ismevale, ovo je super. Nećemo ismevati moja drugarica, vođe, ja sam došla sad u ovim misle gledati, moja drugarica nije ismeva. Nije, ne ismeva, jako je smešno. Gledaj sada. Dokle si, Viktorija? Dobro. Odakle si? Iz Subotice. Ti? Panča. Lepo. Koliko godina imaš? 20. Ti? Lepo.
24. Dobro. Čim se baviš? Čisto sam prodajem picu. Pekarka? Pa tako nešto. Ja sam inače po struci završio za pekara, ali završio sam i vanredno. 4. stepen, ekonomski tehničar. Gde radiš? Na pumpi Knez Petrol. Od kad? Od letos. Voliš da izlaziš? Pa volim. A ti? Ja isto. Da popiješ nešto žestoko? Da. Puno ili? Malo. Evo, ja sam, to je to. Ja vođ neću ostati ovde, moje drugarice, niko neće zajebavati. Ja vođ nisam došla, ja sam princeza. Čekaj da ti pomogne. Ne moraš mi pomagati, ja vođ... Čekaj. Uopšte ne želim komentarisati vođ ko je pustio iz režija da mi ismeva ovako drugarica. Nije to ismevanje, čoveče, to je... Nemojte mi vođ izmevati drugarica, ja ću vođ izaći iz emisije ako se ovako nastavi. Pa ajde. Vođ da izađem i zamislim. Mislim, šta, te teram dostaješ? Pa sam zato došla, vođ, na 15 minuta. Pa hoćeš da te teram dostaješ, šta? Pa vođ, ja ću izaći, svakom moram pišati. Ajde. Dok se nama ne smiri Silvija, hajdemo da pustimo jednu pesmu i da najavimo moju sledeću gošću, a to je jedna pevačica koju ćete uskoro videti. Nadam se da će Silvija dovesti i vidjet ćemo šta će se dešavati, ali ide pesma. Ja sam vođu ušla, samo ja sam krenula kuće, ali sam vođu ušla u emisiju, samo da sam ova lepa devojčica. Hvala ti, Mariju. Može jedan aplauz za Mariju. Hoćeš ti umjesto Mileta da sedneš ovde, a možeš i tu? Pa dođi kod nas, dođi kod Mileta. Ajde. Ovako da sednemo sve tri.
da se družimo. Ja, kao Powerpuff Girls. Da se nisi naljutila. Pa, vođu, ja se brzo kako se najutim, tako se i odjutim. Sve je okej, okay, jel? Pljeskavicu smo naručili, pa će sad da se smiriti. Sad će da bude i urna besna si naučila. Da, da, ja sam. A, ovaj, okej, okay, Silvija, ajde malo da skinemo reflektor sa tebe, da vidimo ko sedi pored nas. Zdravo, Marija, dobro Zdravo. Jutro. Sa nama sedi Marija Mikić, pevačica u Usponu. Dobar dan, dobro jutro, kako ste nam? Lepo me je najavila. Pa jesam. Jako si lepa. Hvala ti puno, Silvija. Uđi puno ti je glomazna. Glomazna, što veća punđa to je. I trepavica dugačka, sve ovo tako... Tako si lepa. Baš je i, lepa. I simpatična jako. Jel da? Dovoljka. Ko nam je Marija? Pričam mađarski. Te voć pričaš na besi ili mođaru? Adnem se, reta besa, ili mođaru! Sataraš! Ona je moja sestra! Lepo. Ajmo pre... Silvija, možda, znači zamolila sam. Samo malo da se utišaš, da pričam sa gošćem. Može? Ja ovo neću, začepila sam usta kompletno. Hvala ti. Marija, kako si? Ja, evo, odlično. Malo neispavano, radilo se sinoć, ali... Gde si sinoć bila? Sinoć smo bili u Inđiji, pa smo večeras u Beogradu. Gde si večeras? Na konzulatu, ti znaš, tamo da, ponekad dođeš. Da, bila sam par puta. Tako da malo smo radili, pa sam malo i neispavana, ali dobro, kod vas ne mogu da odbijem da ne Pa dobro, to je tako, hvala ti što ste došli kod nas. Mislim, kod mene i loš mi, a loš mi sad nije tu, da, sad da, je Silvija da. Ovde. Čuli smo se, pozdravio vas sve. Hoćeš da ti spletam kikica? Može, Silvija, hvala ti. A reci mi, sem što je radno, kako ide, kako napreda, pričam, šta se dešava kod tebe? Pa... Ko je Marija Mikić zapravo? Ajde da te predstavimo. Kako ja samo sebe da predstavim? Kao volim da šetam po plaži. Volim. Pa volim bi. Da se kupam u sapunici i da jedem meksičku hranu. Nije, Marija Mikić je jedna devojčica koja je tu negde na putu svojih snova i koja živi ono što je kao mala ispred ogledala maštala, eto. I to bi poželjala svakome. Nije, nemoj to da mi radiš. O, slatko, znam. Pa ne, ali stvarno, kad tako lepo kažeš kao, mislim... Ne, znaš zašto sam ti lako ovako odgovorila, jer mi jedna devojčica tražila ima da napravi neki članak za školske novine i to mi je mnogo bila velika čast, stvarno, da neko piše o meni u školskim novinama za osnovnu školu i to su bila tako pitanja onako dečija, koji ti je omiljeni crtani i tako to. Mm-hmm. I onda mi je rekla, isto slično pitanje je bilo ko si ti zapravo i što imaš da nam poručiš. Ja sam stala, znači toj deci treba da nešto kažem, mm-hmm. da im budem, jel te, neko će da se ugleda na mene možda. Da. I onda sam shvatila da ono što si bio kad si bio mali ispred ogledala, ako to živiš što si sad, onda si vjerojatno srećan čovjek. Tako da eto, to sam ja. Jo, divno! Moja sestra kad je bila mala, ona je htjela bude krokodil kad poraste. Moja i sad krokodil. Majke mi, kad ti kaže šta hoće da budeš kad porasteš, ona kaže krokodil. Ja valjda nije razumela koncept kao da imaš profesiju. Ali dobro, nema veze. Srećna. Pa krokodil. Jeste, valjda. Pa ako je sreća, nek bude krokodil. Da, pa nadam se. To je. Šta, dobro, izvini, zbunim me, obično je reakcija kao krokodil, kao ti si totalno prihvatila da je moja sestra krokodil i to je to. Pa mislim da se tu ti i ja malo povezujemo. Razumemo, je, da imamo slične situacije to sestrinske. Dobro, a reci mi, jel se sprema nešto novo? Znam da si izbacila više stvari, šta se sprema novo? Pa vidi, ovo ludo vreme sada trenutno, ja ne mogu da obećam ništa novo, iako je to sve stoji u studiju i se čeka pravo vreme. Tako. Da, situacija je sve gore i gora kao što možemo da vidimo. Ljudi, čuvajte se kako znate i umete. Ja sam i na Instagramu isto apelovala da je svačiji organizam individualan i da svako zna kako da se čuva na svoj način i nema potrebe za, mislim i moje kolege znam kakve poruke dobijaju, nema potrebe za vređenje i za ružnim porukama. Naravno. Svači je izbor da li će da izađe, da li će da peva, da li će da radi, da li će da ode u prodavnicu ili da se vozi gradskim prevozom. Ali kad se sve ovo završi, ja se nadam, Vuksa i ja spremamo iz Lexington Benda. U studiju smo i spremamo trenutno imamo kostor projekta, što bi se reklo. Dobro. I za sada pevušimo sve to na gitari, kao što smo i ovo pevušili. Tako da se ja nadam nečemu jako lepom, nečemu što sam ja i što će trajati. Eto. Ne, nadam se stvarno da će to da se realizuje u što skorijem roku. Ja ne žarim uopšte. Nije mi... Pa dobro, mlada si, iskoristi to. Pa mislim, nisam to je neka... mnogo mlada. Ajde, ne lupaj sad kao da neka baba, šta radiš ti? Ja sam toliko uživala, pogledaj kako sam ti pletenica napravila.
haos. Hoćeš da ti pustimo nešto? Mi imamo jednu rubriku, ja zapravo, pošto Lošma Panda nije s nama, imam jednu rubriku u svojoj emisiji koja se zove Cringe rubrika. Iskopala sam jedan jako zanimljiv snimak, pa ako hoćeš da ga prokomentarišemo zajedno. Ajde. I da ćemo uspjeti da vam izmamimo osmijehe u ovim teškim vremenima. Sada bih nešto pitala, što inače radim na koncertima, ali obzirom da vas nemam da mi odgovorite, ipak ću pitati, koliko ima beba večeras? Vjerujte mi da, iako vas ne vidim, osjetim vas, osjetim da vas ima mnogo. I zato nećemo da pravimo pauzu, ali ćemo da pjevamo pauzu, može? Idemo! Uć, kakva je ovo Transformers? Ovo je neka robotika, mi ovo u Mađarskoj još nismo uvali, ovaj stylinga. Pa, pored stylinga, ja sam iskopala ovaj snimak, gledala sam taj U-box njen nastup. Ovaj trenutak kad pita koliko ima beba večeras, ja ne znam. Uđe, ona peva bebama ili šta se daže? Ne, ona ima pesmu Beba. Beba? Da. Uđe, prava beba? Beba, beba. Beba. I ođe, ona peva ti baby. Ti ne slušaš Maju Berović? Ne, ovo, ne. Što? Ja Indira Radić, volim ona starogradska pevačica, Ana Bekuta, Snežana Đurišić. Već mi u Mađarska stalno slušamo srpske muzike. Slušaš Mariju Mikić? Ođe, nju? Ne, pa. Čula sam dve pesme od nje do sada. Jel da? Jako je simpatična. Ti lepo. Jako je lepa, romantična. Ali ima atmosferu, ja sam bila na njenim nastupima. Diže, bre, devojka ima harizmu. Pa vidiš da je... Imam harizmu. To je Miljana Kulić. Miksi kad izađe iz zadruge mora kod mene dođe. Pa ti si mi... Što ne dođe ovako samo kao gost? Pa, nikad se ne znam. Nije daleko. Ja sam sad isplela sam za džabe ili šta? Ne, nego me... Da bi ti opet plela. Aha, ajde, raspleti pa ćeo ponovo početi. Mene ne mrzi. Dobro. Marija, imaš ti nekog dečka? Pa, ne bih ja da pričam puno o tome. Što? Pa ne znam, nije mi ovaj... Je li on neki bizmismen? Bizmismen. Šta sam tela? Pa ne, zato što ne želim, prosto sam cijelu svoju karijeru, jel te, ako možda tako se nazove, gradila na sebi i na svojim pesmama i nema potrebe. Ako si srećan, srećan si sam za sebe i što manje ljudi zna si srećan, duže ćeš biti srećan. Imaš mikrofon kod kuće? Imam tri. Pevaš? Aha. Hoćeš da dođeš da pevamo zajedno? Pokloniš još jedan mikrofon. Hoću. Volim pevati, ali ne imam mikrofona. Ja hoću volim zapevati. Znači, na Đurišić. A mi ćeš da ću ja biti ko Indira Radić? Pođe, ako se potrudiš, Indira Radić ima maestralna karijera. I za Indira, naš, koja pesma najviše volim? Koja? Ajvar sam proždrnula. Ajvar sam proždrnula, toroga zideža, dva dopla sam drmla, žene sviturija. Bravo. Ti pričaš i francuski? Hoćemo zajedno da pojmo. To je Indirina pesma, ne? Hoćemo zajedno. Voj, koja pesma? Koju želiš. Od Indira? Ajde. Može. Koju? Ali ja ne znam nijedno. Znam ja. Može. Ajde, može vas dvoje jedan duet, ja ću da vas gledam. Može. Ajde. A šta ko ne zna? Ma zna. Silvija. Koja? Misliš ona? I opet se sećam aprila, jedne ptice slomljenih krila, a na polju ništa se tiše, pa za tobom uzdiše. Ajde, Mile. I gde su sad oni dani, kad smo bili nasmejani? Opa! Kad nam je bilo ravno sve, od Australije do Amerike. Već mi valimo Indira! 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 Silvija, znači, mene je ovo tako dirnulo. Već dodirnulo te? Dodirnulo me. Dodirnulo te. U prstu po telu, ne, pusti se. Ne znam, ja ne znam tekstove pesama. Ja nisam nešto... Mislim, ja sam... U stvari sranje je kad si sluhista, ali nemaš glas to da izbaciš. Pa onda možda sviraš instrument, ali me mrzalo da učim. Ja ne znam ni da sam ni jedno ni drugo, ali volim. Ja želim podsjetiti, ostalo ti još jedna ovdje. Hvala ti. Možeš otpletati pa da počnem opet plesti. Hoćeš? Pa naravno.
Dobro, reci ti meni, Marija, pa ne znam više ni šta da te pitam. Mislim, sve si mi tajanstvena, nešto ništa neće dokriješ. Dosadna sam generalno ovako. Pa kao da, ajde, oću kod tebe u emisiju da kažem, ne, nije bitno da li imam dečka, ne znam da li se nešto novo sprema. Ne, sprema se, ne. Ali na konzulat večeras dođite svi, razumeš? To je reklama bila. Ne, sprema se, stvarno, kažem ti, to će biti onako pop neke pesmice koje ja volim da pevam i koje... Znaš što ja ovo kažem? Sve što radim u životu, radim da se... ni za 10 godina ne stidim. Razumeš? Da ne bude, sad sam Silvia, to uradila. Silvija, ti si najebala. O, debel. Ja ovo najebala, šta sam radila? Šta? Znači, sam ja uradila sada? Ne da, za 10 godina. Mislim. Ja ovo za 10 godina se vidim u braku s nekim ozbiljnim biznismenom. Jel da, biznismenom? Biznismenom. Jel da? Pa ne, nego ona rekla, radim sve da me za 10 godina ne bude sramota. I ovdje želiš sad naglasiti da trebam se sramiti od ovog stylinga? Pa, ma i ovako. Dobro, malo je styling onako. Jeste, malo je trash. Trash mi je styling. Od ja ne znam kakva moda vi furate ovdje u Srbiji, ali ovo je mađarski top fashion moda. Ne? Ja, katastrofa. Ovo je posljednja moda, iako je moja... Nije, ali znaš što je lako, bar je zgodna. Gdje je? Može ovdje. Vođe, ali se da pokažemo cipelu. Vidio ovu cipelu. Piroš čizma. Vođe, leopard print je isto u trendu. Mene niko ne može mi reći da nije kad jeste. Ja znam da jeste. A ti imaš neke tetovaže sve, Silvija? Imam, dobro, vođe, razno tetovaže. Prekini da uzimaš spotlight od našeg gosta. O, ja se izvinjavam. Sada si uber neka bezobrazna. Neka, meni je ona prezanimljiva. Ja bih voljela da kad god dođe u Beograd da nam se javi, ja ću da je vodim na pljeskavicu. Može pljeskavica! Da. Pljeskavica. Samo ako urne besa ima, ako nije problem, ja jer ostalo ne prihvatam. A pričaj ti meni, ti si sa IDJ Videos, jel? Jest, ja sarađujem sa IDJ Videos. Prvo sam, sad ne znam koliko to ljudi u meni znaju. Ja sam prvo radila kao producent i organizator u IDJ Videosu. Stvarno? Da. Pa kako se desio taj tranzit da si odlučila da pevaš? Da, pa 3 godine sam bila producent i organizator, kažem ti, i prošla sam sito i rešeto. Volim ih najviše na svetu, iako su me maltretirali. Najgore je kada si sa nekim prijatelj i kada ti je taj neko direktor u isto vreme, pa ne možeš u nekom trenutku da odvojiš, znaš, poslovno, na primjer, zoveš zbog posla, ili zoveš privatno, kažem, ne zovem te zbog toga, javi mi se, prijatelj. Ali radili smo puno spotova zajedno i to mi je pomoglo da naučim da se ponašam pred kamerama, da skidam pokrete, ne samo pokrete, nego da skidam ponašanje i fokus nekih velikih, stvarno ozbiljnih zvezda, kao što je, na primjer, Emina Jahović. Na primjer, meni je to ostalo u sećanju da kad se upali kamera, Emina Jahović je... Druga osoba. Ne druga osoba, ne, ona je jedna divna osoba, nego ona je glumica, ona je... Mm-hmm. Ja sam bila šokirana šta ta žena snimi za 15 sekundi. Znači, potpuno preokret, ona je jedan profesionalac, uvijek profesionalac. Divno. I onda sam ja to tako malo skupljala iskustva i onda mi je Andrej, direktor na IDJ Videos, pozdrav iz Đoleta, rekao, ajde ti, debela, odluči se da li si pevačica ili si producent. Izvinjavam se, podignula sam luka što sam pojela u pljeskavica, da nisam htela. Ju, kako sam se zgranula. Izletelo mi je, malo ti podignula sam ti na ova nudla. Ne, samo da si ti zdrava, to je zdravo. Bitno je zdravo. Zdravo, ako podrine. Sećaš ti gde smo se nas dve upoznale? Prvi put. Tu sam ja prvi put čula za tebe. Čekaj. Ne, ja tebe znam preko moje sestre. Jer mi te... Tvoja sestra mi je prišla u hajpu jedno večer i rekla, ti si Cveta s Instagrama, ja tebe obožavam, jao, ti moraš da se upoznaš s mojom sestrom, ti s mojom sestrom moraš da se upoznaš, ti s njom moraš da se upoznaš. I kažem, znam devojku i sad znam te odakle te znam, jel možeš da se setiš? Ja znam Elenu. Ne, mene odakle znaš, ne Elenu. Sad si mi ovo sad ovako ispadan kao kreten. I mi se znamo preko Pečenčića iz Lamartina. Pečenčić? Tu smo se prvi... I preko Munje, tu smo se prvi put upoznali. Ja, pozdrav za Munju, ako je ustao. Teško, ne, on će tek da krene sad na spavanje. Ali, kućo, Đaro čak ide. Eto, dakle, ja tebe znam kad si u Lamartinu bila. Znaš šta je problem? Dođi kod mene, ođi, skoči. Samo sad, možda učutiš.
Teo sam kuću mazati. Molim te, čuti, ajde. Problem u mom poslu je što sam ja na početku obraćala pažnju na to. Molim te, učuti. Znači, sve se čuje. Ko, šta, kako, gde. A onda sam u jednom periodu samo počela da pamtim face. Dobro. Znači, pevala sam u jednom trenutku 5 puta nedeljno. Ja više ne znam. Koje, gde, da. Tako je. I ja sam onda sama počela da pamtim face. Ja znam da ja nekom treba da se javim. Ja znam da ja nekad ispadnem seljanka. Jer ja ne mogu se da pohvatam. Da. I sad ti mene pitaš odakle. Ne znam odakle. Ja znam da nekog poznajem, ali ja ne znam koji je to bio trenutak kad se ja nekog upoznam. Meni je bitno da li sam ja nekog zgotivila ili nisam. I kakvu mi je energiju prenao. I to mi je najbitnije. I uvek ću se ja javiti, ali milion puta mi se desilo da... Ne, možda se setiš ono. Da, to mi je katastrofa trenutak. I onda ispadnem ja ono što nisam, a ja stvarno ne mogu da objasnim ljudima da ja nedeljno, ja ne znam koliko ljudi vidim što na svirkama, što mislim... Logično, logično. To mi se skoro desilo, pričamo neki dečko s kojim sam što najgore sedela, vodila konverzaciju kao i što smo u istom društvu. Nema šanse sada da setim kako zove Kamala i tada. Tako je. Baš bez veze. A dobro, kako se zove to tek. To je baš teška priča. Hoću mi da odslušamo jednu tvoju pesmu, pa ako možeš početi da se pridružiš, mi idemo na treninge. Aj, Silvija, a ako ne, možeš da posmatraš i da se smeješ. Ajde, ajde. Ajmo, jedna pesmica. Dobro, krećemo. Ako ste mislili da je kraj, nije. Jao, vidi, kao gica izgledam. Ajde. Silvija, spremi se. Spremi se, Silvija. Ođe, znaš, mamo. Ajde. Malo da se razgibamo. Marija će da nam... Evo, ti treba znojnice malo. Ne, ovdje mi je ova gubica. Hoćeš znojnicu? Jednu. Hoću, daj mi, da se ne preznojim. Ajde, hoćeš dve? Kad staviš ovo, se ne znojiš? Ne, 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 onda se ne znojiš. Dobro. Kad to staviš, onda se ne znojiš. Okej. Može i druga. I druga, onda uopšte, jel? Ajde. Kad staviš drugu, onda ne moraš se kupaš posle treninga. Ajmo, Silvija. Ajde, smiriš. Odzagrevam se. Čekaj, Silvija, molim te. Ovako, a ti, Marija, vodi razgibavanje, molim te, može? Evo, samo da se... Ajde. Izvinjavam se. Ajmo. Prvo ćemo glavu. Glavu, dobro. Da. Samo da znaš, imamo još 7 minuta programa, nemoj da si dugačku to da radiš. Ništa, ajmo, malo ovako. Ajde. Silvija, pazi da ne poletiš. Pazi. Ajmo. 1, 2. I ti sad znaš u Mađarskoj onaj pokret? Koji vodi? Kako? Onaj vaš? Koji? Ovdje ovako. Aha. Opa! Ona bolje zna od mene. Čekaj, aha, ovako. Bravo, Silvija, bravo, Silvija. I meni isto. Ja pojma nemam kako je dao. A nemoj... Jo, pogledaj, kao butkice da imam, kao bataca. Šta se dešava? Pomoći, mi si spot gledala, ovo je legendarni. Pa šta onda ide? Šta ide sada, kako ide? Ovdje ja mislim... Ma dobro, dosta smo se razagrevali. Sada idemo, takmičemo se, Silvija. Znači, ja i ti preskačemo vijaču. Vijača? Ne, treba tri skleka, tri... Dobro. Tri skleka, tri vijače i tri trbušnjaka. Jako brzo radi ti, Vojte. Jako brzo, ćemo prvo sklekove. Može. Ajde. Ajde. A mogu ja ženske ili moram tako kao ti? Jer ja tako kao ti, realno neću moći jedan. Ajde, čuti, radi. Ajde! 3, 2, 1, i... Opa, 3! 2, 5, 7, and... Ketu, haro, hit, ut, hop, hit, njus, kren, tis, tisan et, tisan ketu, tisan haro. Dosta! Bravo, Silvija, prvu rundu si pobedila, ajde. Evo, napravila sam. Ćemo vijeti. Silvija, life coach. A treba po tri kruga da ide, razumeš? Totalno uopšte ovako ne ide koncepcija igre. Pa nisam ja to kreirala. Pa... Nego je trebalo da se takmičimo. Ali nema veze, može ovako, razgibavamo se. Dugo nisam trenirala. Ajmo! Uuu, spašće mi sve! Čekaj, drepi. Opa! Daj meni da ti ne spadne sve. Silvija! Ajde, ajde, još ti, ajde. Skači. Vijeće nas, majke. Ajde, Silvija, skači! Bravo, Silvija! Ajmo! Ajmo, Silvija! Bravo!
ti u štikama. Ode što vide se, ja. Ja imam preko leđa nešto, molim te pogledaj. Imaš preko leđa. Udarila si se ovdje. Malo si se, možda malo ovdje samo, malo si povredila Marija. Imamo povredu. Ali nije strašno, nije strašno. Neću da si igram ja. Neću da si igraš, daj, onda ću ja sada. Ajde, može Silvija, da mi opisiš kako se preskače. Kako se preskače, ajde. Jako, danas noga ne slomi, ništa mi će radila. Mile, dođi, ajde. Mile, oni će nas da ukrije. Staviš ovako iza. Dobro. Pazi, opet ćeš ti izbičovati. Dobro. I vođi ovako, prebaciš, samo skočiš da ti vođi. Da ti preskoče ovaj kanap ispod tebe prođi. Ajde, da vidim. Vođi ovako. Kako, aj jednom lagano. Fantaš. Kako? Pa vođi ovako. Pa uhvati. Uhvati. Vođi ovako, kontaž. Čekaj, ajde uhvati ovdje. Ovo mi je puklo. Stanje, stanje. Ne, ajde uhvati samo rukom, bati to samo, ajde. Dobro. Uhvati rukom i ajde, kaži mi. I vođi, preskočiš ovako. Kako? Ovako. Aha, ovako. Bravo. Ali spada mi cijelo. I onda već, jes, ketur. Kako se broji? Edge. Get the heart on it, hot kid, you're killing this. Već, ti se neće. Dobro, to je bilo ovo, kako se zavijače, meni to ne ide. Marija, hoći ti je probaš jednom da brojiš na mađarskom? Ja ću brojati i vi preskačete. Može, boć. Ajde, koja će više, može? Ajmo, Marija. Come on. Tri, tri. Četiri, sad. Edge, get to harem, niš, us, hot, hit, jules, kran, sis, tisrač, tisrač, kato. E, Marija me pobedila. Pobedila je Marija. Ali obzirom da je moja vijača, to se meni računa kao pobeda, ne? E, pa gdje, gdje? A bacili ste ono što, evo, a ne. Ali ovaj spot je, koliko se ja sjećam, zavodnički spot. Jeste. Pa da. Ajde sad trbušnjaki, jel da? Pođi trbušnjaci, a kak ću već me, ispašće mi mošnica. Pođi s koja strana, se boje okrenem ovako. Silvija, ti imaš mošnicu. Ja ću ti držim noge, ajde. Ja ću ti držim noge, ajde. A, tako vođi, može? To će meni držim noge. Idi ti držim njoj onak. A da mu gledaš u gaću, to želim. Ona treba pokriti. A, ili to? Ja ću raditi sa sve nogama gore. Pusti, pusti noge, pusti noge, ajde. Ti nju zadrži. Ajde, pokaži kako se radi, Silvija. Dođi ovako. Haro, neđ, ut, hot, stikla mi ispala, hit, nult, kelent. Ovo je tako se odradi. Bravo. Si dobro. Odlično, fenomenalno. Zdrav život, zdrava duha. Jo, kako ja radim to? Ajde, ja ne mogu, imam ovo po guzici. Šta imaš? Pa ove kocke. Kocka, poguzica. Je, ne mogu. Ja, vidiš, ne mogu da... Mogu ovako do pola. Kako do pola? Pa evo ovako, spustim se dok možem. Ođe, hoćeš da ti noga zadržim ovako. Ajde, može. Hoće sednem. Može. E. Može, evo ja do pola. Bravo. Ket! Harom! Nej! Ne udarati. Ajde, bez. Aj, dosta je bilo. Ja mislim da je bilo. Hoćeš da mi pomogneš da ustanem? Hvala Silvija. Nismo se razgibali baš. E, ovo je bilo dobro zagrevanje. Hoćemo da pustimo neku drugu pesmu da se malo izđuskamo. Ti prestane više da se pomeraš, pričaj mi iz režije, mošnica ti se vidi, ukinut ću nam program. Znači, ajmo, nova pesma i da malo se izđuskamo, ti sakrivaj mošnicu. Ajde. Bravo, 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 otpala ti je šnala. To je moja šnala sa cipela. Jeste. Ajde, ajde, malo, malo još razgibavanje. Ajde. Ovo je Madonna, ovo je vođ Madonna. A Madonu znaš? Madonna je pevačica iz Amerika. Jel da? Američka pevačica. Ajmo, Mile! E, vaša, gdje gdje? Igen. Vi ti znaš razgibavanje. Ajde, Silvija, kako? Ej, jebiga. Isto sa Madonna je. Tako je, osjećaš, ide tako? Nešto je tako isto. E, to! Bravo! U, jebate. Brate, šta bi dobro da smo se dogovarali?
čak i oznojao. Pa znojnice su za to služe. Silvija, hoće doći sljedeći nedjelj Lošni Panda? Pa, ja nisam sigurna. Ja sigurno nisam, a Silvija, boga mi, ima onako baš... Kako? Ajmo, Silvija, jedan nastup, da može? Ti Michael Jackson. Evo, da ko povka, brad. Marija, mislim, nije lepo da ne igraš i ti sa nama. Igrala sam do sad. Pa to je kao bila ona puškarografija. Sad moraš malo freestyle. Silvija, pomeriš? Kao, pomeriš? Ja vidim nešto smrdi. Si dobro? Ćemo da odijemo emisiju, idemo kući. Može. Jel da? Jel kraj? Nagradu si zaboravila. Jao, pobedila si. Pa već ne možemo njoj pobediti. Jel da je najbolje odradila ona ovaj challenge? Jeste, jeste, baš i jaka. Ja sam se već jako se potrudila. Ali ja bi odradila da sam dobro škola pljeskavi. Sad čekaj, molim te, ona je imala ovaj... Bolje vam mislim da sam ja zaslužila nagradu ovo uopšte. Ako ćemo fair play ka igrati, ja mislim da sam ja zaslužila nagradu. Pa dobro. Pa, ja za tebe. Joj, da ju! Nekan ja ne volim poklone. Gde mi je ova kamerica? Joj, da ju! Kobasica! To je za tebe. Joj, nemoj me zajebavati. Majke mi. Vidi, kobasicu sam dobila. Jesi. Svaka za mene. Sve za tebe. Svaka za mene, nemoj me zajebavati. Mogu ovo nositi za Segedina? Majke mi. Ja ne mogu verovati očima svojim. Sam toliko uzbuđena sada. Hoće, ako želiš, možemo šerovati pola tebi dati. Ne, ne, u redu je. Hoće, hoćeš ti pola? Ne, hvala, ja sam vegetarijanac. Daj, uzmi Marija, ne možeš... Ne, ne mogu. Daj, ne, ne, nagrade, ja sam vegetarijanac. Ne, nije lepo. Nije lepo, pa nije. Bođe, ako želite, ja mogu poslati nekome post ekspresa ili ja ne znam, šta ću sa oliko kobasica. Jel da? Možda u zamrzivač staviti ili ne znam. Za gulaš. Za gulaš, kobasica. To ja mislim da je idealna kombinacija. Eto, se sviđa nagrada. Bođe, ja sam toliko, ovo je smesa, jesti prije. Ali nije lepo što nisi podelio. Ja. Bođe, presna se smesti, jesti. Jeste, nije lepo što nisi podelio sa... Joj, Bož. Ovo nije sakuvano, nije isprženo. Ja mislim da daš malo Mariji, daj... Ne, ja moram da idem, stigao mi je taksi. A, ništa, vidimo se, Mariji. Hvala ti što si bila. A hoćeš ti kobasica? Neću, ajde. Hvala ti, Silvija, što si bila. Hvala vam što ste pratili još jedan ustanak. Pozdravljam. I vidimo se sljedeće subote. Pozdravljam moja drugarica Viktorija najviše. Viktorija, kuvaj kafu, dolazim.